U prijepoljskom kraju je poznata narodna izreka. Ne jede pitu onaj ko ima, već onaj ko je naučio. Tako je i sa pripremom zimnice. Bez obzira na cene povrća i voća na pijaci, zimnicu spremaju oni kojima je to navika. Korigovat će količine zbog nestašice para, ali će se u ostave spremiti tegle, slane i slatke zimnice, kupus i turšija u bure. Kakva je ponuda na prijepoljskoj pijaci i kakva je kupovna moć naših sugrađana? Neko veliko zainteresovanje nema. Pitaju ljudi imali paprike, valjda im još rano, nemam pojma da li nemaju para, uopšte ne znam. Uglavnom proda se. Mislim da narod nema para. To je najveći problem. Svi bi to kupili i stavljali, ali... Malo se pravi te zimnice, ali Boga mi dosta manje u odnosu na nekad. Čini mi se bar tako. I šta ja znam, cijene tu nešto nisu baš ni onako da kažem. Tu je to nešto malo, nisu ni male, ali eto, koliko ko može da priušti i tako. Što se tiče cijena, prošlogodišnje su cijene 150, sam prošle godine davala papriku, dajem je sad 150. A kupovna moć je sad za sad slaba, a nadamo se da će biti bolja. Dođeš i kažemo 150, njima skupo, a nama koji ulažemo, nama je jeftino i svi se borimo i tako. Šta ćeš? Naše cijene padaju dole u radnjama, sve ide gore. Pa jeste, malo skuplje sve je, ali šta znam, sve je malo skuplje. Narod se snalazi. Prete nestašicom energenata, skupim grejanjem, poskupljenjem svega i svačega, pa se valja pripremiti za predstojeću zimu. Neko sa pijace, neko iz svog vrta i bašte, ali rafovi u ostavama i podrumima će se popuniti i ove godine. Na zdravlje nam bilo!